Ako budeš vladala školom, da će kod nas biti sve u redu. Apće, šta opet? Smiri se, njen pas nije stvaran. Da li ste alergični na lažnog psa? Ne razumem. Objasnite. Vau, šta se dešava u ovoj školi? Izgleda da ovaj zeka mag želi da vodi školu. Stvarno sam u šoku, Jano. Kako je izašla iz svoje kutije? Sada će novom školom vladati glamurosni Zeka Mag. To je to, Zeko Magu. Sada ne možeš da izađeš iz ove kabine. Sedi i predviđaj budućnost. Ima dosta kandidata za ovu školu. Ali predviđaj više da bismo mogli da kupimo našu školu iz snova. Zdravo, ja sam Zeka Mag. Predviđam budućnost za 100 dolara. Bravo, Zeko Magu. Sedi i predviđaj. Stvorena si da predviđaš budućnost. Zdravo, ja sam Zeka Mag. Predviđam budućnost za 100 dolara. Srećno, Zeko Magu. I inače, sada niko ne može da te ukrade. Tvoja kabina je sada pod ključem. Vidite kako su zabrinute za svoju lutku, zaključale su je u kabinu. Pogledajte Dijanu, došla je tako glamurozna danas sa psom. Dijana, jesi danas glamurozna? Jesi došla u školu sa svojim psom? Naravno da jesam, zečice su uvek glamurozne. Mi smo glamurozne sa ili bez psa. Je li vam jasno? I nemojte da dirate lutku rukama. Aha. Pa lutka ostala sama, možda će nam predvideti budućnost. A novac? Ne brini, ona će nam reći besplatno. Slušaj, Zeko Magu, hoću li biti bogata i uspešna u budućnosti? Čekaj, ja prva. Zdravo, ja sam Zeka Mag, predviđam budućnost za 100 dolara. Neću vam ništa reći besplatno. Hajde, donećemo ti novac sutra. Da li ti je teško da predvidiš budućnost? Ako vam svima besplatno predvidim budućnost, devojke nikada neće kupiti svoju školu iz snova. Za 100 dolara mogu da vam kažem šta vas čeka u budućnosti. Tako si bez veze. Dok ti sediš ovdje u ovoj kabini i radiš, Dijana šeta po školi glamurozna sa svojim psom. Zato ću ja reći tebi tvoju budućnost, a to je da ćeš zauvek ostati ovdje. Jesi ti gore od zečice, zar ne želiš da ideš u školu i budeš glamurozna kao ona? Ona ne želi da ide u školu, želi da sedi u ovoj kabini i predviđa budućnost. Zeko Magu, ti si gubitnik. Ne, ja mogu da budem glamurozna, mogu to da vam dokažem. Pa dokaži da možeš biti glamurozna. Neće ići, pošto je zaključana. Dokazat ću da mogu da budem glamurozna i također ću dokazati da mogu da vodim novu školu zečica. Ćao, Taj, Cindy. Ćao, devojke. A gdje je naša nagrada? Pronašli smo vašeg Zeku Maga, radujemo se zahvalnosti. O, da, tako, Knopa, zahvali se devojkama. Izvolite. O, čeka nas shopping. Mogu li ga pomaziti? Da, ali pažljivo, okej? Okay? Oće, poće, ga. Će. Jano, ja sam alergična na... Ona životinje. Je donela psa u školu. O, mislim da moramo da idemo. Namirisale su psa. Hvala za nagradu. Hoćete nas odvesti u novu školu, onda... Devojke, ne razumem, da li ste donele životinju u školu? Ili imate hrčka u torbi? Ne, zečice su u školi sa psom. Opet zečice? Dobro. Nismo trebali to da kažemo. Pitali su, odgovorile smo. Šta ćemo kupiti sutra? Pizza, ćao. Molim 6 kaka i malo vode za Boni. Ja želim cheesecake od jagode. Ok, 6 kaka, cheesecake od jagode i vode za Boni. Stiže brzo, devojke. Hvala pizza. Devojke, zašto ste sa Boni? Jeste tako glamuroznije? Maskot, uvek smo glamurozne. O čemu pričaš? Sutra ćemo sve tri dovesti pse. Da nervirate nekoga u školi. Maskota, šta nije u redu sa tvojim nosom? Zašto imaš mastila na njemu? Ne, samo me je neko udario. Ko? Pokaži prstom. Gigi, sakri me. On, u sredini. Provasti, jesi li poludeo? Kakav si gubitnik. Aj, 6 kaka, voda za Boni i čiske kod jagode. Ko je Boni? Kakav Boni? Šta je to? Aj, Dijanin pas. O, razumem. Apća! Zečici, zar ne znate za našu alergiju? Da, zar ne znate? Kako ste mogli da dovedete Boni u školu? Jeli, objasnite. Jano i Ljalja, ne vičite, plašite Boni. Ovaj pas ne izaziva alergije. Zato se ne tripujte, pacovi. Ili ste samo odlučile da nas iznervirate? Devojke, možemo li da popričamo? Alergična sam na pacove. Apću.
Tana, prestani tako da se ponašaš. Mnogo volimo životinje, ali imamo alergije. Na pse od zečica. Oh. Prosto recite da ste alergične na nas, na zečice. Devojke, treba li vam karta za novu školu? Nemojte ih ljutiti. Okej. Ali da ovo bude poslednji put. Provasti, već me boli ruka. Čiđi, sačekaj, veruj mi, znam Maju, dođi će ovde i udarit će me. Da, mogu da ga zamislim sa masnicom. Dakle, želim da se prijavim za probnu vožnju bez devojke. Ne, bez devojke, samo ja. To je ipak sportski auto, okej? Okay? Ice, Bonnie ne pije iz čaše, treba je činija. Zato ne volim kada zečice dolaze sa psima u kafić. Ovo nije kafić za pse, već za ljude. Ne budi ljut, Ice. U redu. Biću subotu u 10 ujutru tu. George, ja nemam nikako sreće. Sve što počnem da radim, sve ode u propast. Nijedno od nas nije navijačica. Šta? Da, zečica će nas uvek prestizati. Možda, Blondi, treba da promenimo kapitena. Možemo glasati i danas. Da, mislim da bih ja bila dobra na tom zadatku. Devojke, kako vas nije sramota? Ja imam najgori tim. Vi ste najgori tim i loše navijačice. Zbog vas nikada ne uspevam. Nikada. Vi ste za sve krive. Vidite, ona propada zbog vas. Pa da, uvek smo mi za sve krive. Nismo mi krive što Blondi može biti samo histerična. Mozak joj ispari od histerije. George, jesi li čuo? Ovo je moj tim. Nikakva podrška. Žabe opet plaču. Zdravo, George. Jesi li opet pojao moj ručak? Priznaj. Kosti, nemoj sad, nisam ti pojao ručak, bacio sam ga, toliko je smrdilo da sam morao da ga bacim. Zašto kapiten vašeg tima plače? Nesrećna ljubav? Ili su vas zečice opet pobedile? Futbalerke, ne trljajte so na ranu, tako mi je teško. Samo ne razumemo zašto zečice sve to rade. I mi tu prosto ništa ne možemo. Da, to je kao neka vrsta zakona podlosti. Ni nama se ne posreći uvek. Evo danas, Zeka Mag nije htjela da nam besplatno predviđa budućnost. Zamisli. Dakle, devojke, čekajte malo. George, vreme je da platiš svaki ručak koji si mi pojao, razumeš? Kosti, umjesto da mi zameraš, bolje mi reci hvala. Lepa reč, gvozdena vrata otvara, okej? Okay. Da, slažem se, bit ću džentlmen. Oh, Kosti je tako lepo ispravlja kosu. Aha. Hej, Alexa. Devojke, šta mislite, koja od nas najviše odgovara za ulogu kapitena? Vau, žabe, hoćete li da vam damo neki savjet? Prosto Blondi ne može više to da podnese. Ne nosi se najbolje s ulogom kapitena. Uvek plače i plače. Saosećamo sa vama, gubitnici žabe. Mislim da ni jedno od vas tri neće postati kapiten tima. Hvala na savjetima, futbalerke. Blondi, hoćeš li još dugo kukati? Želimo da idemo u kafić. Kafić je otkazan. Malo pre bila tužna, pogledaj je sada. Blondi! Tračite za svojim kapitenom. Ha. Smete se kao svinje. Gubitnici, ne možete ništa da uradite. I nikada ništa nećete uspeti. Čože, stvarno imam vitku figuru, a? Kostja, da, a šta sutra baka sprema? Pito od jabuka, pljeskavice od graška, griz i svašta. Zašto te to zanima? A, onako pitam, samo bitno je da ne smrdi, okej? Okay? Pa, momci, recite nam zašto smo zvali devojke? Devojke, zvali smo vas da vas pitamo šta želite za dan zaljubljenih. Fuj, nas niko ništa ne pita u ovoj školi. Ja ne mislim da to nije ništa novo. Pa ja želim... Reci, Dijana, skupio sam mnogo novca i kupit ću ti bilo koji poklon. Okej, želim novu roze torbu. Okej, reci mi, Boni, šta još Dijana želi? Dođavala, tomu ona ti neće reći. Majo, šta ti hoćeš? Maskoto, želim da mi dozvoliš da probušim jezik. Pa, Majo, ne, ko ima piercing na jeziku, smrdimo iz usta. Ali, maskoto, ja neću smrdeti, molim te. Razmislit ću. Okej, Johnny, želim prsten za ovaj prst sa velikim kamenom. Ne sa kamenom, okej? Okay? Johnny, ne mora da bude dijaman, samo da bude veliki kamen da svi vide. U redu. No, pa neću da pitam šta hoćeš jer sam već smislio. Biće to led za balonom za dvoje, sve sam to već platio. Šta ne? Ja se bojim visine. Zakad, zašto to uvek radiš? Nikada ne pitaš šta želim. Uvek smišljaš sam poklone. Narode, čujem da pričate o danu zaljubljenih, zar ne, a? Učitelju Mike! Nećemo vam dati poklon za dan zaljubljenih, ne. Učitelju Mike, možda vam ljalja nešto pokloni? Dijana začepi. Pa, samo kažem.
Društvo, mislim da bi trebalo da napravimo žurku za dan zaljubljenih. Ko se slaže? Ja sam za. Narode, učitelj majke također za to, samo sam hteo da razgovaram sa vama o tome. A šta ste hteli da nam kažete, učitelju majke? O, ljalja, učitelj majke će pričati o zabavi za dan zaljubljenih. Ako bude tako, Jan, onda ću otići i obući svoju crvenu mini haljinu. O, ljalja. Ljudi, znam koliko svi volite žurke, pa ću ja biti na toj žurci DJ. A Jana i Ljalja će biti moje plesačice. Ljalja, tvoja crvena mini haljina nije potrebna. Dijana, možemo li da napravimo zabavu u tvojoj kući? Nema problema, učitelju Maja. Jano, idemo. Pa, društvo, da se zabavimo. Da! Dobro, narode, družit ćemo se, a sada počinje čas. Dakle, Tomo, skloni se s mog mesta. Predviđam ti da ćeš u budućnosti zup mrdaj. Dođe, vola žabe, toliko mi lepih stvari rekla i vi ste me sad prekinuli u tome. Devojke žabe, želite li da znate svoju budućnost za $100? Da, Seko mago, molim te reci mi, da li će me ovi neuspesi ikada napustiti u budućnosti? Kada će doći taj dan? Žabe, bit ćete gubitnici ceo život. Malo je verovatno da će vam ona reći nešto dobro. Jako vam je smiješno, jel da? Ne obraćajte nam se. Dokle god zečice vladaju školom, vi ćete biti gubitnici. Žao mi je. Okej, jasno je, dokle god zečice vladaju školom, ništa se neće promeniti. Slušaj, Zeko Magu, zar ne želiš da vodiš ovu školu? O, voljela bih da mogu, ali mislim da ne može. Zeke su tako glamurozne. Ko je glamurozan, on vlada školu. Ha? Šta te sprečava da budeš glamurozna? Samo razmisli da nabaviš psa. A može li lutka nabaviti psa? Ja nemam nikakvog psa i nemam priliku da vladam ovom školom. To je baš tužno. Ako ti nađem psa, da li si spremna da budeš Dijanin rival i da budeš novi šef ove škole? Reci da, Zeko. Ili ćeš sedeti u ovoj kabini? Devojke, spremna sam da pokušam. Ko bude glamurozniji, vladaće novom školom. Nabavite mi psa. Imaćeš svog psa. Blondi, gdje ćemo ga nabaviti? Samo sekund. Rekao sam vam da ostavite lutku na miru. Hajde, reci mi kakvu ću devojku imati, kakav ću auto imati. Zup, $100, vreme je isteklo. Prokleto, nema više novca. Nema novca, nema predviđanja. Društvo, jedva čekam, zaista. Otvori vrata. Okej. Okay. Ča. Pa narode, sada ćemo imati test, nemojte niko da je kasnio. Pa društvo, novom školom će vladati glamurozne zečice. Ko bi u to posumnjao? Mislim da zečice svakako vladate svuda. U novoj školi će biti samo zečice i košarkaši, drugačije neće biti. U novom kafiću vladaće glamurozni ice i pizza. A sada glamurozni ice i pizza, nahranite nas jer smo gladni. I nešto ukusno za Boni, na tanjiru. Ako budeš vladala školom, onda će kod nas biti sve u redu. Šta opet? Smirite se, njen pas nije pravi. Jeste alergične na psa i igračku, ne razumem. O, dođevala, šta se dešava u ovoj školi? Izgleda da Zeka Mag želi da vodi novu školu. Nije svesna šta je čeka. Devojke, kako je ona izašla iz svoje kabine? Sada će novom školom vladati glamurozni Zeka Mag. Ne, to nije fair, ona je lažnjak Zeka. Odlučila si da postaneš glamurozna. Zaboravila si gde ti je mesto. To je okej, Zeka plagijat neće vladati novom školom. Da li si zaboravila ko te je ovde doneo? Izgleda ima kratko pamćenje. Ti se trudiš, Dijana, da se takmičiš. Nisi jedina koja može biti glamurozna. Zeka Mag također može biti glamurozna i vladati školom. Pizza Ice, mogu li dobiti hladan mojito i vodu za moju Boni na tanjiru? Mislim da ovaj Zeka Mag predviđa previše problema. Žabe loše utiču na nju. Društvo, koga želite da vidite kao glavnog u novoj školi? Mene, Dijanu ili ovog lažnog Zeku? Pišite komentarima. Lajkujte video, pretplatite se na kanal, kliknite zvonce i čekajte nove cool epizode. Vidimo se svi i ćao! Pizza Ice, Bonnie je žedna. Dijana je poludela. Da.